slikam za svima. Stavio sam. Tebi ovo sve ok, normalno. Dobro je proti. Više ok, Ništa strašno. Ovdje ima malo. Ta naslada. Viš to sa leve strane. To gore iznad. Pa sad dolazim na njega. Eto ovo sa leve strane, još tudi piše metraža. Aha. Vidiš. Aha. A na koje je to? Na koliko metara? 4,96. Odavde. To je tačno ispod njega. 4,96 odavde. A šta je to? Pa ta lopta, ta naslaga na cevim. Ali nije isto. Dosta je dobar protok. Da, nije ono da ga sad... Nije da će ga nešto izisivati. Ima nešto. Ima naslada. Ima naslaga, to su stvari. Ali za sad ništa. Evo, to je 98%. Ništa alarmantno. Papir negdje sa 3 ključa. Koji je ovo to? 7,61. To je 2 sprata isto. Koliko? 2,5 metra po spratu? 3. Pa da. 3 metra. Sa pločama i to. I još ovo ovdje knjiga. Ostalo prolazi pored tog papira. Papir je, mislim, ono da pusti da ne rodim te papire. To je neki treći strat, ako prošli četvrti. Grada, opet imamo. Ovo je opet
pustim ja odavde se sve skočim se. Nešto je zaprljalo. Da pustim? Može. Možeš ti sad pustiš? Daj samo ruku ako hoćeš. Isto tako zaprljalo. Kaži se učiniti. Hoće Nikola ne da se sve. Krusti na. Kako se čini? Okej. Ništa ono. Ništa alarmantno da bi... Ona je 90% prohodna. To što ima ta uloga, to ima, to je normalno. I to ne može nikad da se skine sve da. Ali tu Bregović je ono... Triks. Da, To je bukvalno ko kamen. da. To čak ni... To da skine, to ne bi moglo ni Saja. Dobro da je 10% prohodno. Sve to izgleda na kauču. Jel to ili papir pa ono? Ili papir, moguće i sve. Sreća vide tako. Hadi gledam.
Ma ona fala, znači to je bilo sa početka. Ja, opet ima nešto. Na 16 metara. A tako nešto, 16 metara. Moguće, da. Gore ti to misliš. Ti je verovatno spojili na to su račine što je verovatno, to je taj stari. Pa sad mi treba i taj deo. Možeš, ajde koliko možeš skroz. Znači sad ću po drumu skroz. Koliko to metara? Znači 25 metara. E sad, kako je tu stanje? Jel je tu bio čep? Kako ti se čini, ja sam oko? Dole ima vodine. Dobro. Sve kako se puštanje. Dobro. Ali ona propala. Da, ovo je se dole dno, tako ovo vidi se ovaj... Gore je opseg drugi. Da. Drugi deo koji je horizontalno. Evo vidi se... Gdje se vidi rupa, nastavak dalje, sad. Da. Ima vodu da stoji malo. Eto, to se možda problem malo i pada i svega. A misliš da je sepsa ovo voda kuplja? Ne vidim ništa sad. Ne. To je samo pali. Da. Dole ima pali. Ali to je pravljeno to 42 kvadrata, dok se ne ganji malo. Voda mi dalje. Oko 27 metra. Dobro. Znači dole u horizontalu smo otišli sigurno 3 metra, 4 metra. Tamo je bilo 24 vertikale i ovamo 4 metra u horizontali. Dobro. 4 metra, to smo jednu gražu prošli.
Da. To je jedna garaža koja. Da, dobro, vidi, tu može i šahta da se uđe, ne? Da, ajde onda ovo sad završamo i ovo nastavimo ovu vertikalu i ovo što smo se dogovorili dalje. Tu neće, tu će biti, tu su te dve šahte isto. Znači ovo ti se čini sve okej? Sve okej, 90% je sve propadno, nema nigdje nikog. Da, to je tih 10%, to je od tog taloga. Taj talog, to je normalno. To neće niko skinuti. Da. Na ovom stavu sve je okej. Ne treba gotovo, aha, ti smo ovdje. I to je odlično. Nešto ili je bačeno ili jedan